Dobro večer, dobrodošli 226. izdanje prvog srca u pitanju špageti. Istina, dobar loš zao, Marko i Neša su sa vama i 226. put. Dokle smo stigli? Ništa mi te cifre više ne znači. Znaš, brate. To ti je, brate, vidim... ko one porno glumice smo ti i ja, razumeš? Posle... Aj, barem kog porno glumice. Posle stote emisije, posle stotog partnera, razumeš, u filmu. Sve ti isto, razumeš? Svi gosti dobro, isti. Dobro, mi imamo... Sve što se dešava isto, ti isti, ja isti. Pa, da nije više isto kao što je bilo. Kako more? Pa vidiš da nije. Jel vidiš? Da nekako nam nagoveštava, imamo blagi nagoveštaj... priznanija Kosova, pa blagi nagoveštaj uvođenja sankcija, pa imamo blagi nagoveštaj gubitka Dodika, pa imamo blagi osjećaj da će Rusija da sravni Ukrajinu sa zemljom. I znaš, tako da se malo, malo se menja. Ja jedno čekam neku nelju kad će bude nešto ekstra. Onako. Da. I ti provjeraš koliko dugo da samo to bude tema. Da, da. Jedna tema, brate, seremo 20 minuta. O tome. Samo o tome. Skažemo sve što želimo. Da, a neko ovo sad. A šta je prvo? Sad kao ono, dalje više nećeš moći, kao ne može više nafta da se uvozi preko Hrvatske, Ruska. Tu, levo, desno. I mi za malo još jedan rat da započnemo sa braćom Hrvatima. Hrvatska je samo radila svoj posao, sve ono što radi već više decenije. Dakle, od 1941. pa nadalje. Ništa se tu promenilo nije, dakle, uopšte ih ne krivim, one rade svoj posao. Hrvatska politika jeste prema Srbiji, jeste politika koja je mešavina loših namera i kompleksa. Ovo je ustaška politika. Ja sam prvi put doživio ove godine da sam ja baš glavni ustaša u Hrvatskoj, da je ovo najustaškija vlada u Hrvatskoj. Da, imamo situaciju gdje će Srbija imati jeftinu rusku naftu koja će doći u hrvatske luke, otići Jadranskim naftovodom u Srbiju, pa će u Srbiji zbog toga, zbog dila sa Putinom, ovim okolnostima gdje on radi agresiju na Ukrajinu, imati jeftiniju naftu, jeftiniji benzin, a mi ćemo tu biti što, nekakve korisne budale. Svu naftu koju Srbija treba, a želi je dovesti u Srbiju putem Jadranskog naftovoda koja će doći na Krk, može, osim Ruske, ne može sjediti na dvije stolice. Ne može ona biti zemlja koja će doći ovdje razgovarati o evropskoj perspektivi, očekivati velike iskorake naprijed, a ne poštovati niti jednu sankciju prema Rusiji. Zato što Hrvatska insistira na tome. Mnogo uspeha vam želim po tom pitanju. Ja se uopšte ne svađam ni sa kim. Ja vam samo objašnjavam i to na najljubazniji način za razliku od vas koji izmišljate moje izjave. Ja najbolje vam želim. Srećan rad. Živela Srbija. Idiot, živeo idiot, javite. Naravno, pazim, od reči do reči sam našao, sam uhvatio sebe da se slažem sa Plenkovićem. Čovjek je u potpunosti u pravu, u svakom smislu. Znači, prvo davno je trebalo da lupimo sankcije Rusiji. Mi to sve radimo ko pizde, razumeš? Video si sam da u Ujedinjenim nacijama smo... bilo je opet neko sranje, razumeš? Glasali smo... Opet smo onako, znaš, glasali to, ali sankcije ne. On je popuno u pravu. Znači, svaka nafta koja stigne, osim Ruske, izvoli, uzmi, kupi. Znači, šta smo mi sad ovdje budale? Hoćeš u Evropsku uniju, A zvao sam jednog naših drugara, ekonomskog novinara. Pola rečenice me zao. Izvini, ne, ali samo zato što si rekao tu jeftiniju naftu, pa zapiši. Samo znam, pa da ti umjesto da zapišeš, ti pravo pljas meni u reč. Šta sam teo da ti kažem? Skuplja jeftinija nafta. Ali vidi, ali kod nas nafta skuplja nego u Hrvatskoj i pored tih 20% jeftinije. Mora se krade. Znaš koliko je uzeto za 6 mjeseci, proračun je? Koliko? 380 miliona evra. Je pa, na toj ruskoj nafti, to sam samo htio da ti kažem, nemaš to u vidu. Dve stvari sam htio da primetim kod izjava naše strane, nažalost naše strane, to su dva totalna kretenoida, ustašoida. Prvo, je li ovo neki arhivski snimak Vulina? Ne, ovo je baš reakcija Vulina na... Jebote, dokle će taj idiot da govori uopšte za bilo kakve medije? Da li će on nastaviti da govori kad prestane da postoji politički? Misliš kad ne bude ministar? Da. Znači, da li će nastaviti da Kenja... Hoće biti deo... Ne, znaš šta će biti? Ići će na Happy, na Pink... Pa tebi Šešelja ne skidaju sa Happy i Pinka, a ne Vulina. Pa da. Tek će imati sve vreme ovog sveta. Tek ćemo onda da ga gledamo, jebote. Pa ne zna se, Vulin je kao...
A šta je ono otporno? Znaš, ni Buba Švaba nije otporna. Nju isprskaš je bi ga bajgonom, ona ode. Ni pa Pacov. Ne znam, oni sa oklopom, one male životinje što se... Sad su pre godinu dana stigle u zoološki vrt, što se uvuku, onaj oklop, pa ko lopta izgledaju. Pa a, je, nosi i besnilo. I virus besnila. Da. Nosi, to je tipičan vuli. Ne, ne, jeste, to je vuli, brate, samo pena. Žuka je barem bizon. Dakle, dosta više vulina na televiziji. Dosta više vulina u medijima. Nećemo, Nenad i ja, više da ga gledamo. Ne želimo. Da. Ne želimo više vulina u Doba Loš Zao. Drugo, ovaj pokvarenjak je, dakle, citirao, samo ti dijete radi svoj posao. Da. Kada su... A mislim, Ustaše baš klale, tako je. Da, svet se Vukašinom. Starac Vukašin. Učitelj je bot, tako beše nešto. Ja učitelj je bio, da. Od ove nove četničke istorije sve sam... Sve zaboravio. Sve zaboravio. Sve sam... Sve mi samo sve... Reci mi da nam brojim sve četničke Vojvodine, u Vojvode to znam. Ali... Jevđević, Đujić, pa onda... Ne znam da li je Račić, moj omiljeni komandant... A nećeš Boško u emisiju. Kako, šta? A nećeš Boško u emisiju. Pa on ti je rusočetnik, brate, nema veze sa... To su najgori, brate. To su ti komunisti četnici, komunu četnici. On je mrtav ladan pred Hrvatima i... Znaš, što ti je taj ono, ovaj, neverovatni bezobrazlog jednog... On je Ustaša, to smo utvrdili odavno. On je već Ustaša. Ja ne znam da li postoji među Hrvatima postojećim, pa čak i Ustašama, deklarisanim takav Ustaša kao što je Vučić. Evo je samo jedno pitanje. Naprimjer, da je drugi svjetski rat. Da. I da je Vučić Ustaša. Vojno sposoban. Ustaša. Srbin iz Šipuljića. Ustaša. I dođe Ustaše. Pa nije taj... on Srbi, bre! Ne, ne. On bi se priključio barem domobranima ako ne Ustašama direktno. Ne može Ustaša, nije Hrvat. Znači, on bi, kako bi ti rekao, on bi se, ono, znaš, čistio bi, ono, dali bi mu metu da čisti govna ili tako nešto. On bi ih ubio u dupe. Pa, takav ti on, pa ti vidiš on takvu politiku. On bi otišao na pogrešnu stranu ko što u politici radi sve pogrešno. Tako, nije, ne pogrešno, to je iz njegovog ugla ispravna strana. Ali vidi sad. Poljubim te u dupe. To je njegova politika. Znači, gledaj, nama je premijerka rekla isto što je rekao i ministar policije. Znači, dva najviša dužnosnika Srbije su rekli da je Hrvatska ustaška i da su na čelu Hrvatske ustaše. E sad ja tebe pitam, kao mi Srbi veliki narod i borci za pravdu i sve, šta mi tražimo sa ustašama u bilo kakvom poslu? Zašto mi imamo diplomatske odnose sa ustašama? Zašto mi uvozimo naftu preko naftovoda koji drže Ustaše? Nenade, ne bismo mi. Mi bismo, da se mi pitamo, Vulin bi uzjahao na čelu kolone bizona, recimo, on bizona sa Fruške gore. Ne Đuku, ne bi Đuka mogu da izdrži takav teret. Ne, zbog uši. Dakle, Vulin bi uzjahao bizona i onda na čelu kolone pregazio. Mi bismo tu svi bili, mi Srbi, hrabri, nadrkani, brate, kaki smo nakurčeni. Mi krenemo svi za njim, oslobodimo sve srpske teritorije, uzmemo još i Zagreb, i Zagreb uzmemo, i Kalova, Kalovac. Ne, to proširimo malo. Proširimo, jebote. Do Ljubljane. Za kaznu. Zarazumeš, zato što se, ali ovako, znaš, ne može, zbog ovih mnogo velikih i ovih koji, znaš, mnogo ste vi veliki, ovih i sljedećih priloga, znaš, mnogo smo mi, mnogo su oni veliki, a mnogo smo mi mali, a inače su Hrvati, znaš, teko ono... A opet mi nije jasno, ako si predsjednik Srbije i na skupu si gdje je 43 lidera evropskih zemalja, i ti se vidiš, navodno se vidiš sa 38, Brzinski. A ni jedan od tih 38 nije Plenković. Sedni sa njim, dogovori. Prvo, nije se on video na takav način... Pa mi se... Imamo Magreća kutku? Imam. Slažem se, da. Ne, on se nije... Znaš kako se on video s tim liderom? Zdravo, zdravo. Ne, ne, ni tako. Samo ih je video. Znači, on je video u kojoj ja što imam pužu i tako sam odmah video. Evo, jedan, dva, tri, gosta sam video. Tri, ovo je drugi svjetski lider koji sam video. Šest. Ej, šest lidera smo videli. A vidi, plus naš dvojica na ekranu videli tamo. Videli smo se sa osam svjetskih lidera. Ej, za sedam sekundi. Daj, zakazuj konferenciju za štampu odmah. Za sedam sekundi sa osam lidera smo se sreli. Ajmo, u stvari, vidi, ovo drugo je možda i najzanimljivije. Pa, drugo jeste najzanimljivije zato što smo prvi put dobili nešto što liči na predlog. Non-non-paper. Da. Non-non-paper. Suština je u tome da Srbija dopusti ulazak Kosova u sve međunarodne institucije i organizacije, uključujući Ujedinjene nacije. Srbija će za to
nije to precizirano, ali dobila bi brzi ulazak u Evropsku uniju i verovatno značajne ekonomske koristi. Rekao sam i moramo da razgovaramo. Suviše ste veliki, važni i jaki da bismo želeli da izbjegnemo razgovor i uvek smo želeli da razgovaramo jer smatramo da je razgovor od životnog značaja za Republiku Srbiju. Rekao sam da je za Srbiju i zbog Ustava, ali ne samo zbog Ustava naše zemlje, neprihvatljivo da Kosovo bude članica Ujedinjenih nacija i to će nositi svoje posledice. Dok sam predsednik, bar u tom jednom delu izvršne vlasti neće postojati volja za prihvatanjem nezavisnosti Kosova i članstva Kosova u Ujedinjenim nacijama. Okej. Evo, sad da se iznenadimo. To je znači predlog. Dobro, to je bio predlog sve vreme. Znači, mene užasno nervira što smo mi izgubili godine i godine. Od kada se prvi put čulo da je najefikasniji predlog taj da mi ne priznamo Kosovo nikad, a da Kosovo uđe u sve međunarodne institucije. Jel? Ono što je ovaj mamurant, vidio si sad, ovo je bila konferencija posle, znaš, vidio si kako mu je tonus odmah niži. Čim se popije, probudi se ujutru, pa pravi te pauze, znaš, kad zabaguš. Ali se prisjeđa, da. E, šta te onda kaže, da? Nećemo, ko se ovo... E, pa i sad, ajde vidimo šta imamo na stolu. Znači, imamo odjednom na stolu ono što smo imali na stolu sve vreme, cool. Šta drugo imamo na stolu? Drugo imamo Nenade na stolu, setit ćemo se šta je govorila naša draga gošća Rada Trajković. Drugo što imamo na stolu, to je ujedinjenje Albanije i Kosova. Ja treću stvar na stolu ne vidim. Ako ćemo da gledamo ono što je na stolu. Ne, treća stvar na stolu je da ne odjebemo ove Francuze Švabe, mrš, onda kažemo Kosovo je srce Srbije, ali ne smijemo baš sad sa vojskom, moramo da sačekamo da ujačavamo i mi Putin. Da ojača Putin malo. Živeo Putin! Živela denacifikacija Evrope! I to je možda treći put. Eto, jedan put Slobodana Miloševića. A od ta tri puta, ako on nastavi da bude ovakav pizduljak, pa znači ne uzme ni zrno odgovornosti, jer kako bi ti rekao, neću ja sad da se pecam, a ni ti Nenade nemoj. Sad se mi pecamo, pa ćemo mi sada umjesto njega da predlažemo rješenje za Kosovo. Nemoj biti pizduljak. Obećao si svašta 2012. Gledaj sad kako ćeš to da... 2022. je, brate, do vreme je. Posle 10 godina on će sada nama ovde da maše referendum na kome će Stoka naravno da kaže ne bilo kakvom ono evropskom predlogu. S druge strane, najbolje bi bilo i za Srbiju i za našu južnu pokrajinu koja eto toko želi da bude samostalna. Mi ne damo da budete samostalni, ali da bi svi bolje živjeli i da bi svi normalnije živjeli, ajde jebite, sidite ujebene Ujedinjene nacije, ako vam to znači pobećite glavom bez obzira kad vidite na što Ujedinjene nacije liče kad Vučić dođe da govori. Dakle, imaš to i imaš, brate, da preksutra kad se vidi da ništa ne ide, Albanija kaže mi se ujedinjujemo sa Kosovom i ta država već postoji i zove se Albanija. Albanija, izve federalne jedinice. Albanija i Kosovo. Pa ne mora ni da bude što bi Kosovo bilo... Ako je pametan, pa, Edi Raman, ne, samo će da ih prihvati bez... Ne znam, ja baš da bi Kosovci bili u fazonu da, ne, da uđu da, u Albaniju. Malo da, budu, da, da, bolje da budu federalne jedinice. Ali ću ja sad zarazmišljati za Kosovce. Ja bih volao da Kosovo ostane u Srbiji. Ali bio jedan rat 1999. koju je Srbija izgubila i zbog toga smo sad u ovom sranju u Kosovu. Ja da ti nemaš možda neku mišlju, neki predlog za koji si ti zaista? Ne, ovo, ja mislim da mi bolju ponudu za rešenje nećemo dobiti nikada, kada je u pitanju Kosovo. Znači, lepo si rekao, alternativa ovome je ujedinjenje sa Albanijom. To je jedna stvar. A šta fali? Druga stvar, međutim, ja da sam predsjednik Srbije, samo da se jednom reši. Ja bih samo rekao ovako, u redu, prvo formirajte ovu zajednicu srpskih opština. Ja. Ne, čisto da ovi ispune. Dobro, ajde, da ispune. Oni svoje pritali su na dobro, to. Dobro. E, drugo što bih hteo,
pokušao bi, kako znam i umem, ovu dobronamernost Nemačke i Francuske da iskoristim da se maksimalno popravi položaj... Koja je ovo dobronamernost, Lebek? Pa bolje od ovoga nećeš imati. Kako je ovo dobronamernost? Znaš kako kaže, nikada nećemo biti mlađi od ovoga. Pa ovo je sve vreme bilo, vrede, nije ovo nikakav dobronamernost. Pa ne, bilo je, sećaš se, bilo je malo i podele, bilo je malo i... Pa to je bilo kod idiota Trumpa. E, pa kaže ti, znači, znaš, ono, sada je ovaj skupio petlju i rekao nam šta je pravi, prava ideja. Elem, Srbija je toliko mala da ne može ona da spreči da Kosovo postane članicu Ujedinjenih nacija. Ali mala je Tita za maršala. Ne, e, dobro, okej. Okay. Ali hoću da ti kažem, znači ti ne možeš da sprečiš da Kosovo postane, kao što nisi mogao da sprečiš da Kosovo postane član MOK-a. Da. Ili UEFA, ili FIFA. Mogu, dva divac pomogu. Pa. Digo dva prsta. Digo dva prsta, da. E, prema tome, iskoristi trenutak za Srbe na Kosovu da se popravi status, nije to, da se ne popravi ne rade, samo situacija. Pa da onda, jer mi bolje od ovoga nećemo. To da li ćemo dobiti, da li ćemo biti članice Evropske unije ili ne? Neće to. To biće ujedinjenje Albanije i Kosova. Pa to je zato što ćemo mi da odbijemo. To je, da, zato što ovaj neće imati muda da, ovaj, da to uradi. Da uradi. Opet, s druge strane, iskreno rečeno, ja ne vidim šta on time ovaj, zapravo dobija. Razumeš, ovaj, da on sad na ovo pristane, njemu je pa bolja... Pa dobit će tu... Njemu, šta, ne, neće dobiti ništa. Dobit će tu zajednicu srpskih opština kao... Ma neće kao, on da dobije kao ništa. Kao alibi da se vadi, razumeš, ne, eto, izborio sam se za vas. I bit će izdajni. Ovako, ako se Albanija i Kosovo ujedine, Sine, Informer, Pink, Vulin, koji će tad biti stručni konsultant, Kurta, Murta će misli, plakati... Misli, na prvu liniju fronta idu. Kuka, ne, ne, nema fronta, ma nema fronta, nego će, znaš šta da se desi. A, desit će se to ako primećuješ tri države grade otvoreni Balkan. Srbija, Northern Makedonija i Albanija. Prema tome, da bome, ako se Albanija, ako se Albanija i Kosovo ujedine, ti, eto ti ga otvoreni Balkan. Čekaj, ništa, samo uđu još Crna Gora i Bosna. Imam i... neke korene, dobre, jake korene u Bačkoj, u Vojvodini. Ren. Ljuti koren, Ren. Znaš, tako da možda pobegnem iz tog otvorenog Balkana u Bačku. Nemoj u Srbobranije. Ej, znači, ako se desi... Ako možda se Vojvodina ocepi od tog otvorenog Balkana, pa ja ne da se spomenu. Neće ocepi, nego će ovaj Orban da je prisvoji. On će kaže, slušaj, ovako, pa mene, meni stoji mapa... Obeće on Margaret Thatcher da neće, brate, ajde. Ne, obeće samo da nas neće napasti. Pa neće. A da li će okupirati Vojvodinu? Ma neće. Stoji mi, pa. Mapa velika a, Mađarska a velika mi stoji. Mu Mađarska i ovako, velika, brate. Velika, prevelika mi je i ovako jeste. Ima otrovana voda u Vojvodina, nije da, loše. Da, zebaćio, da on sad popravlja vodu u Zrenjaninu, ajde. Jes, skupo, brate. Da, e, tako, dobro, dok ovaj ne odbije ovaj, ovo rešenje, Rada Trajković nam je rekla, nažalost, kako da, rešenje. Da, to je ono što stoji to je rešenje u kome se mi ništa nećemo pitati. To je rešenje, jebi ga, o kome se isto šuška. Nekoliko godina već unazad ja slušam kako, brate, u stvari čekamo da se Albanija i Kosovo ujedine. Jebote, znači ono, okej, ako se to čeka, onda stvarno onda do jaja, jebote. Ali vidiš, čeka se još proglašenje pobednika. Brojanje. Brojanje glasa. Republika, e, Srpska, sad, da, Republika Srpska gubi nevinost. Željka Cvijanović, koja nije, čija pobeda nije sporna za mesto srpskog dobro. Člana predsjedništva BiH, imala je originalan predlog. Šta da se, ok, ponavlja se brojanje glasova, ali da brojanje bude javno i direktno prenošeno na TV-u. Dobro. To okay. Bi bilo stvarno, to još nismo vidjeli. To bi bilo ok, pod uslovom da, znaš, ne postoje džakovi sa već unapred sve... zaokruženim listićima na kojima je pobedio Milorad Dodik. Sve ćemo mi da prihvatimo. Samo nećemo da prihvatimo elektronsko glasanje, jer to izgleda je glasanje koje... Ne. Bez problema. Ovaj, sve ćemo mi da prihvatimo. Samo nećemo da prihvatimo... Da izgubimo nekada. Ne, bre, čekaj. Pričao sam o tome i pričat ću sad ponovo. Sve ćemo mi da prihvatimo. Samo nećemo da prihvatimo... Ajde, pa da pustimo prilog prvo. Ne, ali dobro. Dobro, ajde, prilog će imati neku drugu konotaciju zbog tako je, eterijera, samo kažem ključnu stvar. Dakle, oni koji budu buduće provjeravali, uključujući opozicione stranke, nevladine organizacije, crtu, mrtu, trtu, dakle, oni treba da preuzmu i da prihvate način provere glasanja tako što ćeš na uzorku određenom biračkih mesta da pitaš ljude kako su glasali. Onda ti oni kažu, to postoji, dakle, matematička metoda, ti u 8 i 5 imaš, brate...
imaš u 3% tačan rezultat na izborima. E, to kad budete, kad tako budete, dakle, pratili ovaj rezultate glasanja, onda će ovo biti normalna država. To što se to ne radi, imamo ovo što smo dobili u Banja Luci. Hrabra, odvažna, nesalomljiva. Naša predsjednica Jelena Trivić! Očigledno da Vučić je zauzeo pravu neutralnu stvar, eto ako vam to odgovara, i da u tom pogledu naša saradnja koju smo imali svih ovih godina, mi čitamo na jedan drugi način, bi na neki drugi svoj opet. I evo, ja ću samo reći još jednom, moja saradnja i moji odnosi sa Vučićom su veoma dobri, oni su i personalni, personalno, apsolutno, maksimalni. Znaš, kad me neko pita kakvi su ti odnosi sa Markom, personalno i apsolutno fenomenalno. Personalno i apsolutno fantastično fenomenalno. Ao, jebate, evo šta je problem. Ja sam, jebate, ovo je treći put da ću apelovati na građane Republike Srpske. Znači, vi ne branite pobedu Jelene Trivan. Trivić, pa. Trivić. Na izborima u Republici Srpskoj. Vi branite princip smenjivosti vlasti na izborima. I sad, pošto im se odmah privalio ovaj govnar koji je očigledno na njenoj strani, koji je vidio si da su mu tamo hapsili džukele neke... Videli smo zastave. Kako je, videli smo zastave SNS-a. Ja sam dva teksta pisao, jebote, o tome kako... Gde su oni koji su organizovali, bilo je nekoliko spontanih velikih protesta za Davora Dragićevića, jebote, za razne stvari. Znači, neka građanska Republika Srpska ipak postoji. U ovoj situaciji, kada SNS, jebote, pokušava da otme pobedu na izborima za sebe praktično i da se nacrta na mapi političkoj Republike Srpske, ono što je ključno, to je da ljudi koji dolaze tam, naš, naravno, odmah su se smorili. Javljaju mi se, bolan, nebo, tamo zastave Srpske napredne stranke, bolan, poješću sebi nogu lijevu, jebote, koliko sam se iznervirao. Ja kažem, ne, ljudi, znači, ovo se, građani su se izlili na ulice. Jebo dve zastave Srpske napredne stranke. Znači, napraviš dva organizacione odbora. Organizacione odbora protesta 2022. Pa te, šta je to teško da se uradi? Pa dve šetnje, kao što smo mi imali studentsku šetnju i šetnju koalicije, znači, zajedno. Ne mora čak i dve šetnje. Samo im preotmeš, jebote. Znači, uzmeš i kažeš, mi smo građanski otpor. Kogoda je građanski... pobedio, mora da se ispoštuje, gotovo. Je. Ne zanimaju me zastave. I onda, u stvari, tako taj građanski organizacioni odbor polako posla, ne mora ni polako, preuzme, brate, tu snagu s ulica i, brate, postane neka normalna građanska struja u Republici Srpskoj. I onda meni ovi tamo u komentarima kažu, nema ti bolan mozga za to tu. Ili mi kaže, nema bolan, što su ti troje odgovorili na tekst, samo pa reku, možda je sranje tekst. Ne, kaže bolan, to svi su se usrali, znaš, kaže, strah vlada. Pa koji je strah, jebote, više? Jel Mile Dodik i Vučić? Pa šta? Njima je dupli, pa jebo, Slobodan Milošević, jebote, koji za njih sve pojam. Jer kao nas bio strah koji smo se useravali, oslobno nismo. Jer smo brojali čije su glas zastave bile i koje, jer smo bili zbog Vuka Draškovića, jebote, na ulicama onoliko posle. Ili smo bili 5. oktobra zbog Velje Ilića na ulicama. Ili zbog Koštunice. Pa, ne, jebote, bili smo zbog krađe glasova. Ali, ono što je, ja, i kad pogledaš, ta gomila ljudi je bila, sad ću ovaj da popizdi gost, bila jača nego ceo DOS, jebote. Taj, ti građani na ulicama, taj narod pobunjeni, mora da bude, sad ne može narod kao kolektivite da bude svesta svoje snage, ali vajda nekoliko vas, jebemo mater u pičku, ima dovoljno klikera u glavi da kaže, slušaj, Buraz, ovaj nam Vučić krade pobedu, krade nam, brate, ovaj, kama, ova Trivanka, Četnikuša, i to, ajde mi, brate, nas desetoro da napravimo i da organizujemo i preko Facebooka govorimo, brate, ni za Trivanku, ni za Dodika, namerno da zove Trivanka, jebe mi se kako se zove, nije bitno, ni za Trivanku, ni za Dodika, nego
brate, za Demokratsku Republiku Srpsku. I onda možda nekako ta Republika Srpska i krene u nekom normalnom pravcu. Jer ja ovde vidio četničku neku zastavu, jebote. Samo nema komunista. Nje sam čuo, ma ne jebote, gde je zastava Bosne i Hercegovine? Eto, to bih volao da vidim. Ono što je zanimljivo, to je da je Dodik bio u ponedeljak u Beogradu, ova konferencija štampu iz Beogradskog medija centra. Aha. I da je ovo jedan od retkih njegovih zvaničnih dolaska u Beogradu koji je protekao bez protokola susreta neko. Sa... Supucanja iz topova, šta? Jagnjet? Bez susreta sa Vučićem. Nema pogotovo. Vučić je pre podne bio dole u Raškoj oblasti, aha, a popodne je bio sa ovim Bin Zajedom, tako da nije bilo mesta nije nikako bilo, da u glavi... Ja ne vidim mesta. između tako, puteva u Raškoj... Tako da mislim da je jasna poruka poslata Dodiku. Kao što... izgleda da su poslali Ukrajinci zanimljivu čestitku Vladimiru Vladimiroviću Putinu za rođendan, koja će i njih, kako stvari stoje, mnogo boleti. Pri zajezdi получаje se. Na... Сторону Керчи. Сторону Керчи. U našoj zemlji bilo je pretežno sunčano. Nažalost, na Krimu je bilo oblačno. Kakvi god da su oblaci, Ukrajinci znaju šta treba da rade i znaju da je naša budućnost sunčana. To je budućnost bez okupatora. Joj, naravno... Znači, sad smo se ti ja svađali ovde da li je pukao vagon ili je pukao Himars. I sad ti ceniš vagon, sve ja cenim jedno, Himars. Ajde, nije sve jedno. Zbog onoga što se desilo narednih dana, jel, kad je pomahnitali medved, razumeš, kome su srušili omiljenu igračku, a to je njegov jebeni montažni most, podivljao i počeo, razumeš, da gađa raketama srednjeg i dalekog dometa. Znači, brate, te rakete... su iz pizde materine lansirane i pogađale su Kijev, jebate, gađale su toko po pizdu zbog Moska. Da, sve živo, brate. Ono, najviše vole Zaporožje da gađe. Ja svaki put kad gađali Zaporožje, ja se ovako držim za glavu. Samo sve glavu, čekam, tako, iz pritiska ovdje dugmići. Sve čekam, jebote, razumeš, znaš, da ode malo levo ka nuklearnoj elektrani. Samo se držim ovako za glavu. Znaš, vidim, znaš, mi ne znamo, druže, jebote, ja kad sam dolazio u Beograd, to je u Beograd, jebote, kad sam dolazio sad na emisiju, ja vidim, brate, magla, smrdi. Otkud mi znamo, nije već došao radioaktivni odlak iz Zaporožja, koliko su Rusi porokali. Ovaj toliko popizdeo zbog mosta. Da su pogodili raketom. Mislim, jebi ga, nije smešno. Ali pogodili su pešački Kličkov most u Kijevu. Jebote. Gledali smo snimke opet na 9gagu, jel? Možete da vidite ribu koja se šeta ulicom, samo što se čuje zviz, razumeš? I njoj se pokvari frizura, jebote, pozadi plameni jezici. Pogodili su švabama konzulat. Konzulat. Pogodili su Samsungovu zgradu i direktno mi uvredili telefon. A ko je ono mogao da pogine, Ševčenko? Ševčenko! Nemo Ševčenka da mi dirate! I naravno što se desi, Amerikanci nabavljaju jod u vrednosti od $290 miliona. Jebote, znači da li je to jod za Ameren? Ako nas jod ne spasi, neće ništa. Krka jod, brate, znači kad vidiš svetlo, legneš ovako, okreneš se, razumeš od svetla. Samo plaši se da će odmaz da biti... A veći? Da, jer kao što ponavljamo iz emisije u emisiju, Putin je sateran uza zid. Ne čačkaj mečku. On nema dalje. Ne čačkaj, on će... ne zajeb... Znači, brate, ruši mu most onda kada praviš kontraofanzivu na Krim. Znači, ideš na Krim... A ne, ovo samo da bi mu čestitao rođendan. Ne, onda ga je prcao, razumeš, on po pizdi i baci ti sutra. Jebi ga na jednu od ovih raketa nakači ne konvencionalni, nego taktički nuklearni projektil. I šta ćemo onda? Jod, brate, šta ćemo onda? Jod, brate, zna se šta ćemo. Dragi prijatelji, nemojte nikada da zaboravite čak na... Čak ni ako grune nuklearka. Ako grune nuklearka, kako je, nemojte danas nod, i nova. Danas i nova. Danas i nova, divne novine, jedine normalne novine u zemlji.
Napred, naročito utorkom, napred, čitajte danas, tada Marko i ja zajedno se pojavimo na ovom. Zajedno, i ostalim danima, danas ili ostalim danima. Ma dobro, ja volim da se pohvalim uz tebe, da se ugrebam. Dobro, to ja i trebao je neki put da kažem. Uvijek me ti uvijek te ja ukradem. Ali u svakom slučaju imamo šta da čitamo u slučaju nuklearnog napada. Idemo na reklame koje nema i onda... Odnosno, bile su ovo reklame i onda idemo na razgovor sa našim gostom. Dobar. Loš. Zao. Dragi gledalci, po drugi put u Dobar loš zao. Se nisam prebrao. Drugi put, bio u Šapcu prvi put. Da. Tek drugi put, jebote, u Dobar loš zao. Ovog puta kao penzioner. Zoran Živković, ti si Zoki. Kako ti je to sako? Crn. Inače, istorijski sako. To je taj sako sam kupio negde pred 5. oktobar. Kao idemo, je svečanost, tema ko nas pobiju, bar da budemo sahranjeni ono, pristojno. Tako da evo, traje 20 i koliko, 2 godine. Da, dobro, Marko. Da li sada ne ide ukusno da ga pitam da li ti to znači za saranu sako? Pa trebalo je da eventualno, ako se desi slučajno, da tad budem elegantan, ali nisu uspjeli, tako da... Svako normalan ima sad nešto... Sad je za DLZ. Sad je za DLZ. To ti je to. Kada smo razmišljali o tome koga da dovedem u goste za ovu emisiju, imali smo u vidu taj Vučićev novi XY niti dramatični... obraćanje naciju. Dramatično obraćanje narodu. I onda sam se setio tog čuvenog skupštinskog zasedanja, kada si ti, tada kao opozicionar, poslanik Nove stranke, onako sa stvarno jednom ljudskom dozom zabrinutosti upitao, tada je bio premijer, ili je da, premijer Aleksandra Vučića, kako ste, da li ste dobro i... Kako je zdravlje. Kako je zdravlje i nikada neću zaboraviti onu njegovu facu. Ona je faca bila jeziva. Šta mi stvarno možemo da pomislimo u kakvom se stanju nalazi naš predsjednik kada ima ta dramatična obraćanja narodu svakih nedelju dana? I to je sve najdramatičnije. Pa manje da je iole ovde uspostavljio neki dobar sistem, bilo bi potpuno nevažno kako se osjeća Vučić, važno je kako je država. Ovako, nažalost, to zavisi jedno od drugoga. I ovo mi liči da je Srbija najviše napredovala u svetu u razvoju radne terapije. To vam je kad psihijatrijski bolesnici pa im date da nešto rade. Mi smo toliko napredovali da im daš da rade, bude predsednik države, da bude ministar unutrašnjih poslova srpski. Ovo je sadašnji. Da ga pošalješ u New York. A ne, vidi, ne, nisam mislio na savez, šalim se. U New York da aplaudira tamo ili da nešto, ili ne znam. Imamo taj veliki problem. Ja sam inače u to vreme isto, tu blizu, te iste godine, kad sam ga pitao kako je zdravlje, imao i predlog zakona. Izmena zakona o izboru odbornika, poslanika, predsjednika i vlade. Da svi kandidati za te funkcije moraju pre toga da prođu lekarski pregled. Ako kafe kuvarica koja treba da radi u vladi ili u opštini Crna Trava mora da ima lekarsko uverenje da je sposobna za taj posao, pa prirodno je da i odbornik, poslanik, ministar ili ti predsednik isto imaju tako nešto. Zoki, ali morala imaš bi neka mnogim... međunarodna komisija? Da se napravi da komisija bude takva da nema sumnje. I očigledno da je predlog bio dobar, jer je za njega glasalo 27 poslanika. To znači svi drugi i sa vlasti, ali i iz opozicije, mnogi su bili protiv toga. Jer taj lekarski pregled podrazumeva psihijatrijski pregled, podrazumeva analizu da li je bilo drogiranja ili konzumacija nedozvoljenih substanciji. Verovatno test inteligencije, neki kao kad vidiš u školu. I test inteligencije takođe i... I onda smo pitali, a ti smeš ti da prođeš? Ja kažem da, smem. Zato što sam ja odbio posle funkcije premijera da imam doživotno obezbeđenje, pa je to zamenjeno time što sam dobio dozvolu za nošenje oružja. E, da bi imao tu dozvolu, moraš da prođeš jedan takav
test. Ajde vidimo da li bi, ko bi prošao od ovog... Ljubiš Frangiju kod sebe? Apsolutno. Stvarno? Da. Ajde vidimo. Ne. Nije tema za šalu. To je zato što sam oterao u zatvor jedno 1500 ljudi, pa imaju motiv da se svete. Nije pa onda... dobro, to je okej, ali bilo bi... Dakle, ne, ali ja se osjećam bezbednije. Ja se osjećam bezbedno prvi put. Nažalost... Nikada shvatim zašto me čovjek uporno zove u Nišnaće vape, zato što sam bezbedan. Da li se sjećate kada je Minimax dovodio Šešelja, pa je Šešelj vadio... Ne, pištolj. Miraš Korić. Ko je vadio svoj pištolj? Ne, znam, pre niste to gledao. Ajde, Zoki, izvadi pištolj kod nas. Ne, naravno, to nije. To kad si počeo da me porediš sa tim koje si naveo... sa Minimaxom, sebe! Ne, Minimax je još okej, odnosno na sve ove druge. Tako da, ne, to je procena nadležnih službi da to treba tako da bude, ali to nije važno. Dobro. Važno je da postoji masa ljudi koji su danas na funkcijama koji imaju F dijagnozu. A to je dijagnoza, to je onako ludilo. I za ovog tog što je sad izabran neko koji već put za predsjednika, da ima tu dijagnozu, mi je prvo pričao njegov politički otac, neki debeli Šešelj, mislim se zove. Pa su to potvrdile i neke gospođe, doktorke, psihijatre koji su bili ili možda jesu u njihovim vladama. Tako da ja evo sad pozivam i nas bivše političare, a pre svega aktualne političare, ali i nas bivše da prođemo taj pregled i da se vidi ko je sposoban ovde za bilo šta, ta primarna sposobnost. Ne da li ima politički viziju, samo da li si normalan, bre, da li si normalan da ti neko da. To što imamo, to obraćanje, ne znam šta je bilo. Šta je bila tema? Papir. Osim još... Ne, naravno, bilo je 7 tema. 7 tema je ono. Pa je bila... Jedna od stvari je bila da... 5000 za mlade. Da je Orban odbio da napadne Srbiju ili Jugoslaviju, tada se zvala još na početku, što je laž najveće vrste i naravno da su Mađari to već odbili. Znači, rekli su da to nema veze. A danas čujem masu nekih budala, osuđenih ratnih zločinaca i nekih drugih koji su za neke medije takozvane rekli da je to jeste, ali tajna, pa niko nije smeo da zna, evo sad se zna. Znači, Mađarska nikad nije imala vojsku u zadnjih 200 godina da napadne trafiku. Koliko se sećam, oni su bili austrijski robovi još tamo na početku 20. veka. Kakvi oni da nešto... 41. su u Hrvatsku ušli na biciklama. Ili da ne pričamo o tome da su Albanci iz Albanije kao na košarama hteli da uđu pa da nas porobe, što je isto jedna laž permanentna. I to je, na košarama je žrtvovano stotine i stotine mladih ljudi koji se tamo poslati kao ljudi koji su bili na redovnom služenju vojnog roka. Pa ako je to bilo toliko važno, pa što tamo nisi poslao 63. padobransku, 72. specijalnu, nego si poslao decu da ginu. Tamo su deca poslata da ginu i da se time pokaže da eto žrtve su pale. Znači, to su strašne stvari. Naravno da je bombardovanje bilo nešto što je neoprostivo, Srbije naravno, neoprostivo. Ja sam to pričao i pre bombardovanja i posle bombardovanja ima na YouTube-u moje gostovanje na Parlamentarnoj skupštini NATO pakta 1999. godine u Budimpešti. Nakon bombardovanja par meseci da sam mi rekao 15 minuta, skoro kao što vi pričate. Znači sam na ivici... Kao Vučić. Kao Vučić što mi je sad sovki. Sovke, znači na ivici, kao oni se borili protiv Miloševića. Pa što ste pobili meni ljude na pijaci Niškoj? Ili u kliničkom centru? Ili na ulici? E, alo bre. Ili u Aleksincu. Znači, nema opravdanja kao što sad dilema da li da mi osudimo Rusiju za ovo što radi sa Ukrajinom ili ne. Znači, to je agresija. Znači, tu nema sumnje da to treba se osuditi. Dobro, mi smo to kao osudili. Da, pa kao smo osudili, ali kao nećemo da sprovedemo sankcije. Da li treba full? Jer će ruski narod da crkne ako nema robu koju Vučić pravi ovde. Ne znam šta to Rusi troše odavde. Koliko gledam spoljno-trgovinsku razmenu, to je smešno i negativno na našu stranu. Ali generalno, možemo se šalimo oko puno stvari, ali kad neko napade neku zemlju, koju god,
Nema šale oko toga da li treba ovako ili onako, da li treba sankcije ili ne. Naravno da da, to je agresija, to nije specijalna operacija. To je agresija. Isto kao što je bila agresija NATO pakta na Srbiju 99. Uz, naravno, nećemo i meni da pričaju ko je bio Milošević. Najgori. Ali to nije bio razlog da ginu nevini ljudi. Prema tome, mislim da je vreme da se uhvatimo malo pameti svi. I vlast koju treba smeniti. I opozicija koja, nažalost, zadnjih par godina možda i više pomaže ovim bolesnicima da čuvaju vlast. I to je nedopustivo. To što je opozicija uradila, takozvani lideri na beogradskim izborima i na ovim izborima, a posebno na beogradskim, je izdaja razuma i skidanje gaća i klečanje pred Vučić Aleksandrom. Ti koji se sebe proglašavaju liderima, kao ja sam lider opozicije, ja sam rekao, momci, lider postaješ kad pobediš. A nekad ti lažeš sam sebe. Zoki, kad se baviš političkom onanijom. To opozicija najvećim delom se trenutno bavi, vidi mene, ja sam, vidi mene. Zorane, da li misliš da je trebalo, dakle, u izbornoj noći, u beogradskim izborima, proglasiti pobedu? Trebalo je prvo ići sa jedinstvenom listom. Jer oni su, sa jedinstvenom listom i da kao što smo to radili u Nišu, Beogradu, Kragujevcu, 96. ili 2000. godine, znači to je 2 i 2. To smo mi dva put proverili. Tu nema nikakve sumnje kako to treba raditi. Ali ovde, ja sam lider. Ja kažem, dečko, lider si kad pobediš. 96. godine u Nišu je od 250.000 ljudi, 1.500 znalo ko je Zoran Živković. Moji drugari, prijatelji, rodbina. Tek kad je Niš pobedio Miloševića, pod mojim vodstvom, ali naravno Nišlije su to uradile svojim glasovima, svojom odlučnošću, tek onda se čulo za neku Živković. A ne, ti ideš oko i kaže, vidi mene, ja sam lider. To je politička onanija. To se tako ne radi. Moraš da pobediš i da onda, pa mi onda kažu, a šta bi to, pa i beogradski izbori, pa beogradska vlast, pa šta to u odnosu na republičku? Pa recimo, može beogradska vlast da zabrani saobraćaj između Beograđanke i Terazija. Pa tako da Vučić mora peške da ide na posao. I ovi u vladu što idu isto peške. Pa da onda građani mogu da im direktno u lice kažu koliko su to oduševljeni tim što oni rade. Znači, stvari su, Bože Bog, ko bilo čega se šalimo, i vi ste duhoviti, naravno, ali ovde je situacija dramatično ozbiljna i strašna. I mora da se uradi nešto ozbiljno i hitno. Ali Zorane, i bez jedne kolone, ovaj je izgubio izbore u Beogradu. I to je tačno. Jeste, ali kad imaš jednu kolonu, onda to dokazuješ vrlo jednostavno. Kažeš, ej, alo. Ovako je bilo, pa možda, pa ajde ako saberemo ovako, pa ovako. Ma bre, videli ste 96. To je bilo pre, koliko, 20 godina skoro. Ej, pa 2000. Ne, više od 20 godina. Od 96. Da, 96. godina. Pa daj, šta sad treba novo da se uči? Šta treba sad da se izmišlja? Ok, ajde onda da, evo, ovdje mi piše, prva tema piše opozicija. De, ajde da nam prokomentarišeš ovo što ti vidiš sada kao opoziciju evo u Republičkom parlamentu. Da li je po tebi to sve opozicija? Da li tu postoji kapacitet da se to sve ujedini za neki budući izbor? Sve to, sve tu, svi oni koji se predstavljaju za desničare, to nema veze sa opozicijom, to su oblici života koji bi da budu da li Vučić, da li Šešin ili nešto između. Ovi što su kao protiv toga, mogu da se nadam da ove nove snage, ovi novi koji su ušli sad, Beograd na vodi, na vodi. Ako se, ne dajemo Beograd, i da možda tu može da se stvori nešto. Inače, ovi koji su bili u vlasti, koji su davali izjave, potreban mi je i Biljana Srbljanović i kako se zove, Vučić, koji su bili oduševljeni i fontanom koja peva na Slaviji i Beogradom na vodi, to nema veze. To nema veze sa bilo čim što može. Pa neki, kako bi, neki Đilas, recimo, tako nešto, čini mi se. Kako je, kada je bio oduševljen? Ja nisam bio, nisam se sve bio oduševljen. Pa naslovna strana Vremena, nađite gde piše, treba mi i ovo i ovo. A to oduševljenje imate gde god hoćete, nađite na internetu. Znači, to su, od toga nema nikakve koristi i neće biti. Ja sam izašao iz politike.
pre par meseci konačno i na opozivu. Izašao sam iz stranke koju sam osnovao, ne zato što imam nešto protiv te stranke, nego da budem potpuno van. Znači, ne budem kao mnogi drugi. Izašao sam u stvari kao nešto radi okolo. I rekao sam, ok, dosta mi je. Zašto? Zato što pred ove izbore pogledam, naravno, vlast, neću da gledam, to je odvratno. To su primitivne džukele, političke. Nego pogledam opoziciju. Ne mogu da nađem dvojicu, a da nisu iz moje stranke, iz neposrednog mog okruženja, da mogu da im poverim ono gde sam parkirao auto, a kaboli nešto više. Ili da se dogovorimo bilo čemu, da budem siguran da to neće sutra da izdaju Vučiću ili nekom drugom. Ja sam rekao dosta od mene. Ajde, neka dođu novi ljudi. I daj Bože da su me poslušali ovi koji imaju to preko 60 godina i preko 30 nešto godina političkog staža, da mi je lepo odemo u kako god penziju, invalidsku, ono, redovnu ili bilo koju, samo otpustite nove ljude i neka oni preuzmu ne čast samo, nego i odgovornost za život koji treba da nastave u ovoj zemlji. Dobro, ja svakog političara koji dođe ovde pitam šta misli o sastanku Đilas Vučić. Sad nešto mi se čini da te nisi oduševljen tim sastankom. Pa niko ne zna šta se desilo tamo. Možda je nešto što nije pristojno bilo. Možda je bilo previše emotivno. Nemoj zabavati. Otkud znam? Jel su oni rekli šta se desilo? Da će budu beogradski izbori vanredni. Pa biće sigurno beogradski izbori, nego pitanje kad. I drugo što se desilo, primetili smo manjak kampanja u tabloidima protiv političkih neprijatelja. Ne manjak kampanje, nego potpuni kopernikanski obrt. Da. Gde su čak ni meni Kulačina ne pominju više. Do jučerašnji lopovi, ubice, kriminalci, strani plaćenici, etc., etc., sada postali ljudi s kojima može se razgovara, da se kreira budućnost i tako nešto. Dobro. Znači, očigledno je da je napravljena tim razgovorom ali jedna prećutna koalicija koja treba da bude ovako. Ti i ja ćemo biti protivnici. I ja ću o tebi da pričam sve najgore. I ti o meni. Ali te ne pipam. Znači, kažem, ukrao si 600 miliona, ali ne podnosim krivičnu prijavu. Ili, kažem, izdao si državu, ali ne podnosim predlog za streljanje. Sad se više to uopšte ne pominje. Tako je, to sad ne postoji. Ali ne postoji na nivou kompletne opozicije. Koliko ja primećujem, tabloidi ne diraju nikoga od parlamentarne opozicije. Ne samo akteri razgovora, Đilas, Vučić. Ne čitam tabloide, ali potpuno nevažno pitanje je da li je to dobro za ovaj narod okolo ili nije. Ja ne vidim šta je tu dobro. Nama malo ulakšalo. Evo, ti imamo manje pretnje smrću, Nenade. Da, pretnje smrću je dokaz da nešto radite dobro. Malo je nezgodno, malo je na ivici podnošljivog, ali... Znači, gotovo. Zamislite da ste novinari 20 godina i da vas niko ne pominje. To kada si urednik zidnih novina... Da, onda ne bismo bili novinari, bili bismo sarape. Još gore. Da, još gore. Ali, mene... Ovo Markovo vraćanje i sećanje mi je onako nekako bolno i nešto ne volim mnogo time da se bavim. Ali ono što je mene, na primjer, malo uznemirilo, to je da sam baš u oči ovog našeg razgovora gledao sam prve dve epizode trećeg serijala serije Klan, u kojoj... ne znam, drugačiji način, drugačije ispričana priča koja govori... Gde se to daje? Nemoj reklamiraš neku... Ne, ne, nema veze gde se daje. Na internetu sam gledao, iskreno. Na internetu. Pirat. E. I u drugoj epizodi tadašnji demokratski predsjednik biva ubijen od strane jednog klana. Sa tim klanom sarađuje jedan čovjek iz neke jedinice i tako dalje. Ono što bi ja... volao, to je čitava emisija, potrebno da pričam o tome. Kao neko ko je prošao iskustvo tog atentata, nešto što je doživao, sve ono što se tada doživelo i tako dalje, hoću da te pitam, imamo li mi uopšte šansu u ovom društvu da postanemo normalna država? Naravno da imamo. Nažalost, atentata Zorana Đinđića, sad svako može da kaže da mu je bilo teško u tom trenutku i jeste i kako to preživeti, ali nažalost Zoranu je bilo najteže jer on to nije preživao. I njega je ubila jedna vrlo organizovana kriminalno-politička grupa gdje je bilo svega i svačega.
Oni koji su u zatvoru osuđeni su, oni su ga fizički ubili. A ko je inspirator i nalogodavac, to će biti teško ikad dokazati, jer to je teško procesom dokazati. Ni danas ne znamo ko je ubio Kennedy-a. Niti Alda Mora, niti, kako se zove, Šveđanin, švedski premijer. Znači, moja je ono ubeđenje da je to klan Milošević. Da li samo porodica, da li ceo taj smrad koji je bio oko te porodice. Šešelj je ima opravdanje, on je bio... Nije mu to baš opravdanje. U svakom slučaju, to je nešto što je unazadilo Srbiju ono, decenijama. Da je Zoran ostao živ, da smo završili taj mandat koji je trebao da bude završen 2004. godine, mi smo bili spremni da gubimo sledeće izbore. To je bilo jasno. Znači, izbori redovni koji je trebalo da budu 2004. godine, mi ih gubimo. Jer svaka ozbiljna demokratska vlast koja na dosadan način sprovodi reforme i tranziciju, gubi prve izbore. Jer to što radi nije popularno. Ali se posle vraća, posle par godina. I mi smo u 2003. rešili da završimo sve teške stvari, a to je borba protiv kriminala, to su odnosi sa Crnom Gorom i to je Kosovo. I počeli da radimo to. I Sablja i sve to što se desilo, nažalost, posle Zoranove smrti je već bilo planirano i da je ono stoživ. To je bilo... Čume je dao svoj iskaz koji je bio pravni osnov za borbu protiv njih dva dana pre ubistva Zorana. A trebalo je sačekati još 5-6 dana da ja postanem ministar odbrane, da bismo i držali vojsku pod kontrolom. Ne zbog toga što bi oni stali na stranu zemunskog klana, nego da znamo, nismo do tada imali kontrolu nad njima. I to što se ne bi zvalo Sablja, nego nešto možda drugačije, možda i tako, bi počelo jedno 15 dana nakon 12. marta. I time bismo mi rešili pitanje kriminala. Sa Crnom Gorom smo već imali dogovor. Ne možemo da budemo u federaciji gdje je jedna republika 10 puta veća od ove druge, sa drugim interesima, sa drugim vizijama, ali možemo da ostavimo braća i tako što ćemo da budemo u dve države. Ne moraju braća da spavaju u istom krevetu, čak i da žive u iste kući, ni u istom gradu, a da ostavimo braća. I to je bila ideja. I treća stvar, Kosovo. To je bila Zoranova ideja uz apsolutno moju podršku. Ide samo moju podršku. Već o tome počelo se priča i po Evropi, i u Briselu, i Vašingtonu, i u Moskvi. A to je da idemo na podelu Kosova, da nas prime zajedno, da bude slučaj kao Čehoslovačka, da nas zajedno prime u Evropsku uniju, a da posle toga jedan deo kroz demokratski, kako se zove, referendum, ako se tako odluči, ako oni tako odluče, može da se odvoji, ali bez kapi krvi. I da mi ostanemo tu, da živimo jedni pored drugih. Albanci i Srbi na Kosovu nikad nisu živjeli jedni sa drugima. Vrlo retki su takvi primjeri. Uvek je bilo jedni pored drugih. Kad nije bilo kafića, nego su bili korzovi, bio je albanski korzo u Prištini, i srpski. Ja znam zato što sam radio kao privatnik sa celom Jugoslavijom, pa i sa njima. Bili su restorani za Srbe i za Albance posla stičara, kamoli nešto. A šta misliš kako će to sa Kosovom sada da se razviješ? Sad, apropo ovog predloga upravo. Taj način, ja mislim da to treba uraditi isto. Prvo, da li mi možemo da vratimo Kosovo da bude, u pravom smislu reči, deo Srbije? Postoje mnoga pravila u životu, i zakoni, i naučna pravila, i postoji jedno pravilo političko koje glasi ako si nešto izgubio u ratu, možeš da ga vratiš u ratu. Mi smo Kosovo izgubili u ratu 1999. godine. Ne od UČK, nego od NATO pakta. Mi smo tad izgubili rat od NATO pakta. Kosovo možemo da vratimo ako pobedimo NATO pakta. Je li to realno? Dobro, malo s pomoć Putina, Rusa. Kakve to? Koliko nam je tad pomogao i koliko nam je pomogao kad su mu neki dali NIS da bi nam sačuvao Kosovo. Znači, od toga nema ništa i niti ikad bilo. Rusi nam nikad nisu pomogli, osim u Drugom svjetskom ratu, kad je to bio dogovor sa zapadnim saveznicima. Znači, posle Prvog svjetskog rata su oni i pre toga pravili Bugarsku, a ne Srbiju. I da ne pričam sad puno vremena oko toga, ali... Ajmo da uđemo to, da mi što pre uđemo u Evropsku uniju. Pominje se i neki novac, investicije, šta li to ne treba odbiti, naravno. Ali budimo realni. Zamislite sad da Albanci iz Kosova odluče da se vrate potpuno u Srbiju.
Kako bi reagovali ovi, ovi što su se slikali neki dan, ovi što štite Srbiju, što su veliki Srbi, samo nikad nisu ono prošli pored kasarne, a kamere su služili vojske da se borili za nešto. Pobegli. Pobegli u klasičnom smislu reči. Ja nisam služio vojsku, ali nažalost kao posljedice jedne teške povrede. Ne, nego pobegli bi kad bi se vratili ovde. I kad su mi to prebacivali, ja sam uvijek govorio da, ajde da Bog da ti tako da ne služiš kao što sam ja izbjegao vojsku. Ali, znači, ajde da, da vidimo ka, šta, šta, da oni dođu njih milion koliko ih ima. Ne, ne, da dođu to, u parlament. Tako je, to bi bila druga politička snaga jer bi oni svi ušli u jednu partiju. Ne. Znači, ti morao da im daš mesto predsjednika države ili predsjednika parlamenta ili predsjednika vlade ili ministra unutrašnjih poslova ili ministra inostranih poslova. Kako bi to... Znači, mi ne možemo da živimo zajedno što smo se klali međusobno i oni su bili teroristi i Miloševice no. prema njima. Ta, ovaj, Zoran, da li bi ti razgovarao o ovom planu? Apsolutno da. Znači, eto. Sutra da uđemo u Evropsku uniju u narednih godinu dana, u tih godinu dana završimo sve ono što se od nas očekuje. I da ne moramo da priznamo Kosovo. U reformama. I da posle toga Kosovo se ocepi, a da mi ne priznamo to. Ali ko nas pa pita za to? Sad mi, ne, sad mi kažemo nećemo nikad to da priznamo, a njih baš... Pa oni što, će inače da ga uvedu. Što bi ti rekao, zabole ih, da. Zato što baš njih briga šta će Srbija da misli o njima, kad su ih priznali svi najveći, osim Kine i Rusije. Ali Kine i Rusije su tamo daleko, imaju svoje muke, a su ih priznali... Osim Španije i Grčke, valjda, svi po Evropi i daj da se ne igramo. To nećemo moći da vratimo nazad. Naravno da nisam srećan zbog toga. Naravno da to nije rešenje za koje se dobija Nobelova nagrada. Naravno da to nije rešenje zbog čega ćeš da budeš narodni heroj. Ali to je rešenje koje stavlja tačku na krv i stavlja tačku na sve druge probleme koje ovo nerešeno stanje danas stoji pred budućim generacijama. Ne samo pred penzionerima i ovim što su tu blizu, nego i pred decom našom. Prema tome, ajde da stavimo tačku na nešto. Makar to bilo u ovom trenutku nepopularno, ali daj, u budućnosti će se ljudi reći, ej, hvala Bogu. Evo, pomogli smo Fireru malo da skupi ovaj petlju da. Za to, ali da... Neće on to što... da uradi, zato što se on nakrao para ono, u stotinama miliona, a sad hoće da bude narodni heroj. Hoće da ima veći spomenik od Nikole Pašića na trgu, hoće da ima 86 ulica u svim gradovima, hoće da se deca bude i da kažu deci Vučiću. Noću. Pomagaj. To je ta dijagnoza, proizvodi takve očekivanja kod... A prije nego što stavimo tačku na ovaj deo emisije, ja moram da... povučem paralelu između dva faktora koji su bili vrlo bitni, to jest koji su bitni sve vreme. Jedan je bio faktor William Montgomery u tvoje vreme, a u ovo vreme Christopher Hill. A? Ne. Šta ne? Ne. Montgomery je bio uopšte nebitan faktor. U to vreme je Christopher Hill bio veći, mnogo veći dalje, faktor. On je bio Holbrookov, on je bio Holbrookov pomoćnik. Desna ruka, da. I ja sam njega upoznao 98. 9. Njegov brat Nick Hill, Nicholas Hill je bio u Budimpešti u njihovoj ambasadi, ono mali od kužine koji je bio nama za ako nam nešto treba. Recimo jedina pomoć za 5. oktobar. To je zato što smo se setili jedno 5-6 dana pred sam 5. oktobar. Šta ako ovaj idiot ugasi struju svude ili mobilnu telefoniju, kako ćemo da komuniciramo? Pa se onda setimo da postoje satelitski telefoni. Ali pošto mi iz države pod sankcijama ne možemo to da kupimo, ne zbog para, to je koštalo 25.000 dolara, imali smo te pare, nego ne možemo mi fizički to da kupimo i onda smo pozvali da nam kupe te telefone ako se desi to isključenje, da mi ipak imamo komunikaciju. I 20 takvih je kupljeno. Evo, ja imam u svojoj garaži u Nišu jedno 10. Izvinjavam se, ovo mi deluje malo verovatnija priča od Orbanove. Kako je to? Ne, imam ih u garaži. Ko hoće da proveri, može da pogleda. Chris Hill je bio Holbrookov operativac, nešto kao broj 2 u toj ekipi iz te departmenta koja se bavila Balkanom, Srbijom i svim stvarima. Sad je broj 1? Pa nije.
Escobar je broj jedan. Nije, ma nije ni Escobar. Mi smo sad toliko beznačajni da se nama bave ono pera pisari iz administrativne. Ali nije baš tako. Ali nije baš. I to je dobro. Hilje iz penzije povučen da bi došao. Cela Obrukova diplomatska ekipa je ovde. Neću Hila da ne umanjujem njegovu vrednost. Hoću vam kažem, ceo odnos Vašingtona prema nama je takav. A Chris Hill je apsolutno neko ko treba da ima... Predsednik Srbije? Ne, predsednik Srbije, ali potpuno... Pa kako odlučio da bude parada, brate? Pa zato što... Pa zato što i on čovjek neće sebi da dozvoli da ga neko poredi sa aktivnim predsednikom Srbije. Znači, bilo mu govori... Tome on će se uradi, ako mu kaže da može da bude predsednik Srbije. A parada, ja sam to rekao, to kad je počelo to sve. Ja sam rekao, to se pederčići bore protiv LGBT populacije. Oni karakterni pederčići, da li su takvi fiziološki ili nisu, ne znam. Ali to je jedno kao sad ćemo mi da pokažemo da smo otvoreni ili da smo zatvoreni. To da skineš pa sklekneš i legneš. Znači, to je strašno. To je tako poražavajuća stvar kao i mnoge druge koje su se desile, da je sramota bilo biti građanin Srbija, kamoli... Evo, preključe je policija konačno uspjela da uhapsi 120 huligana. Znači, što je najlepše, to se dešavalo, to sam gledao sa svoje terase direktno. Stanujem na autokomandi gde se to desilo. Naš gost je krenuo da odgovara na pitanje na Twitteru. Juče, mrtav, kladan. Sve što sam da ga pitam, odgovorio. A ti ćeš da mi zabrani. Nije, mora za emisiju nešto dostane. I onda sam ja ipak izabrao jedno pitanje. Ne, mogu da ponovim ja. Možda sam promenio mišljenje. Da. Jovana, daj pitanje brzo sa Twittera da vidimo šta. Pitao je muzičar bez sluha da li se ikada družio sa Vesićem. Sigurno jeste. Ti si rekao ne. Ne, naravno, Vesić je bio... Ali ti si bio predsjednik izvršnog odbora DS-a. Ne. A Vesić je bio tvoj zamenik. Ne, nema kakvi. Ne. Nije? Ne. Ja sam bio potpredsjednik jedno 4 puta i 2 puta sam bio zamenik predsjednika, odnosno jedini čovek u istoriji čovečanstva koji je bio zamenik Zoranu Đinđiću sam bio ja. Niko drugi nije bio zamenik Zoranu Đinđiću. Pa ni Čović. A Vesić je bio, mislim, u stranci. A Vesić je bio operativac. Znači, ono, nije baš da je kuvao kafu, ne znam da li bi znao to da skuva, ali je bio tu, ajde, daj vidi da se ovo odštampa, vidi da li su tamo dobro lepljeni plakati, vidi ovde, znači, nešto u tom smislu. Prvi pečat njegov u radnoj knjižici je savjetnik Saveznog ministra unutrašnjih poslova. Zoran je rekao, ono, posle 5. oktobra još nije formirana vlada Srbije. Aj za posle ti Šutanovca i njega, tu su klinici odavno, daj da nešto rade. I oni jesu bili, dok je trajalo to ministarstvo, savezno bili u tamo zaposleni. Naravno, posle mene tog ministarstva više nije bilo. To je posle bilo onih pet ministara. Ja sam inače sedeo... Ne, zato što nije bilo Jugoslavije. Radio u kancelariji ispred njegovog kabineta. Jer u taj kabinet je došao Rasim. Ja sam radio kod Rasima 6 meseci. Da, tačno, jeste. Prema tome, on je bio tu koristan na neki način. Nije bio tu ni 5. oktobra. Bio je tada, on je pobegao u Crnu Goru. Mislim da je u Budvi negde. Ma, ne mogu da kažem da nije bio koristan, ali za te poslove koji se definišu kao tehnika. Ne, bez bilo kakve veze sa politikom. A vidiš kako je Beogradu bio koristan. Reči, onda je, kad je došao do one Skupštine demokratske stranke, gde me Tadić pobedio, mislim da ga je Tadić i njega i mnoge druge koji su ličili da su bliski meni, izmaltretirao i onda su on, to mi je on rekao, da on je moj neprijatelj, ja ću da mu se osvetim. I to mi je rekao na jednom rođendanu jednog isto demokrate, 50. Ja se učlanjujem tamo da vidi Tadić, ja sam rekao dvojka si. I od tad ni pismo, ni razvojnice, niti bilo šta. Kao što sam otkačio neke ljude, nažalost, jako bliske Zoranu, kad su sebi dozvolili da kažu da ih energija Aleksandra Vučića podsjeća na Zorana, ja rekao sam... Ko je to bilo? Da, to je Čedomir. Čeda? Ne. Ne, nije Čedomir. Ne. Jedna je supruga. Supruga, da. A, da, ja. A drugi je bio direktor, poslovni direktor demokratske stranke. Kostić, e. Tako da, i nisu jedini. Ima tu još 5-6 pojavnih oblika koji liče na homo sapiense, koji su dozvolili da, pored toga što su imali čas da prođu pored Zorana u prostorijama demokratske stranke ili vlade, a kamoli još da nešto rade za njega,
da se spuste u to blato i da budu deo štaba ili ne znam čega. Nečega što je, gde je on bio na čelu. To je, idemo brzo da nas ne bi izbacili, ume da pale krpe. Ne, brate, ako kasimo, obućina šutira u duplu bojcu, brate. Da. Ali i tebe. A gazda neće da nam da topli obrok. Da, tako da moramo odmah na Magareći kutak. Idemo odmah na Magareći kutak. Znači da prođete kao ovaj iz Informera. Da, šut u prilike. Da. Evo nas nešto puče, ali nema veze. Nadam se da nije niko od ovih zvaničnika pustio. Dobro, nije. Od ovih što smo ih videli za 7 sekundi. Vraćamo se u Prag, vraćamo se u situaciju kada smo imali priliku da vidimo kako je lepo biti prihvaćen u društvu tako jednog velikog broja državnika kao što je to bila prilika sa našim predsjednikom Aleksandrom Vučićem. Ja sam juče u Pragu susreo se sa 38 evropskih i svetskih lidera. Mislim da ne postoji niko koji ima toliki broj susreta juče. I kada napustite svoju zemlju u 7 ujutro, vratite se u ponoć i pri tome nemate ni ručak, niti bilo šta slično, već radite sve vreme i borite se za interese svoje zemlje, onda vam oni kažu da ste tužni kao siroče, pošto vas niko neće, a vi dobijete čast da govorite na večeri, da budete jedan od 10 govornika na večeri. Sedite pored šefa ili nosioca ideje Evropske političke zajednice, to je Emmanuel Macron. S jedne strane mu sedi ukrajinski premijer iz jasnih razloga, s druge strane sedi predsednik Srbije i vi na svetu imate to da kažete, onda jadni su oni koji takve stvari govore. Evo, rekao je sad da eto on ceo dan je radio tamo. I nije bilo ni ručka ni ničeg slično. A onda je za večerom. Čekaj, večer i ručak nisu slični. Meni se čini da su to dva istorijska politička događaja gde se konzumira hrana. Znači, vrlo su slični. On je rekao, ni ručak, ni ništa slično, a za večerom sam... Onda je rekao da je sreo njih 36. 8, 38. A gde? U toaletu ili na kafe pauzi? Pošto oni ne sećaju da su njega sreli. Da, niko to nije. I ovde gde on stoji sam tamo i dopisuje se. On se tu dopisuje sa sebi najvažnijom osobom. Ono, SMS porukama. Pa kaže, gde si Vučko? A onda odgovara s drugog broja, tu sam dušo. Kako si danas? Evo, super, opet sam pobedio. I tako priča sam sa sobom, sa svojim drugim ja ili trećim ja, ili otkud znam kojim već. Znači, to je... I sad mi treba da budemo fascinirani time da je on... Sećam se da isto tako bilo nešto u Londonu, gde su ga stavili da prazni piksta tamo prilike. To je bila njegova pozicija. I to je potpuno nebitna stvar. Bitno je da si ti ostvario nešto tamo, a ne gde si se slikao. Ali kad je neko tog kapaciteta, to je znači hoće bude maneken, a malo je onako loše građen i malo je, ima više kilograma i manjak mozga, onda ne možeš ni maneken da budeš. Pa si onda nesrećan i onda praviš od sebe neku veličinu. Znači, dosta više, da uradi nešto. Osim što si, Boga mi, 3,5 puta podigao dug Srbije od vremena kad sam ja bio premijer. Ja sam ostavio to sa 9 milijardi, a sad je 35-6 milijardi. Pa onda još neko herojstvo mi pričao. Kosovo će onda sredi. Pa samo da ga podsjetim. Čekaj, imamo krivog u Kosovu. Samo izvini. Dok je Zoran Đinđić bio premijer, i nažalost još godina dana kad sam ga ja menjao, Kosovo nije smelo da pomisli, da proglasi dobro jutro, a kamoli nezavisnost. Nego su to radili 3 godine posle mog mandata. A prvo, onaj pogrom martovski, je počeo 12 dana od kad sam ja otišao sa funkcije. Sad ja mogu od toga da pravim neku priču da su se svi plašili mene i ne znam ko je tad bio predsednik Amerike, Bog, Isus, Allah ili ne. Nego naprosto mi smo imali takvu politiku da tad im nije palo na pamet da urade tako nešto jer bi znali da ne bi dobili ničiju podršku za to. Ali jako brzo su dobili svačiju podršku.
jedno pitanje možda bi bilo na mestu. Ko je najveći maler u ovoj vlasti? Što znači maler? Za koga? Maler? Maler, kao maler. Kao maler za celu zemlju. Ma, maler, bre, maler. A ko nije? A ko nije, a? Ko nije? Mare, ti? Ajde, da, ajde, evo ja sam uspio da nađem. Ajde. Ajde. Imamo ne ovakvo ogledalo da pokažemo njima. Ovakvo ogledalo. Imamo, ovo nam se dešava drugi put. Drugi put, jeste. I poslednji put je nestalo struje. Isključilo su nas. Ne, možda. Ne, možda iz Evrope isključuju struju, ko zna. A da ti daje to, to ti je... Maler, nije to maler, to je potpuno prirodno stanje. Kad imate neko telo koje je potpuno prazno, ono apsolutno negativno prazno, onda gde postoji energija, u ovom slučaju struja, električna energija, onda pođe da popuni malo to što je prazno. Ugasi se sad. I onda izađe iz silice i rikne i to dva puta. Ja mislim, to, ja mislim da će se desiti još jednom jer je dobila treći mandat. Da, da. Tako da tri puta to, Bog pomaže, tri puta nestaje struje. Još jednom i to je stvarno smešno da, da tako neko bude ober konobar u skupštinskom restoranu, a kamoli predsednik vlade. S kojom kvalifikacijom? Aj, čekaj, pitanje. Ne samo školskom, nego... Za engleski dok. Okej, okay, pa nek predaje to. A to? Nek uči Kineze preko interneta. To se isplati. Ili nek ide da radi kod svog brata. Ono da duva u vetrogenerator. Ili tako nešto. Čekaj, a kako gledaš... Oj, kako gledaš to da mi imamo... Evo, danas je 12. oktobar, sreda, 12. oktobar. I mi... Smo imali izbore neki 3. aprila, mi još nemamo vladu. Jer se nama možda smeše novi izbori, ovi kakvi su debili. Čekaj, niste u kapirali? Ovi moći možda razmeše novi. April, ili. To nisu bili izbori. Slažem se ja sa tobom. Pa ima imaš... sve je tu u zakonskom roku. Dobro, ali zakonski rok je još 13 dana. E, za to se postaje, ako imaš, se ostvari zdravo pravosuđe, po zakonskom roku će ti da leže po 40 godina. Zato što rade to što rade sad. A čekaj, isključuješ mogućnost da on uzmi i raspiše izbore nove, da namjerno ni izabere? Neće da raspiše izbore, neće. Zato što je narod odlučio da on pobedi i preuzme odgovornost. Okej, okay, on je pobedio, nego... Neće, ne, bit će nešto, će, pa vidimo koliko će da traje. To Bog otac. Pa do beogradskih izbora. To, pa, a kad su beogradski izbori? Pa, možda će biti 24. kad su redovni lokalni izbori. A možda će biti i ovo što se dogovorio sa Đilasom. Možda u martu. Ili će biti nešto što će možda neko ono da gleda u onu kuglu pa će da traži. Ili u pasulju, tako nešto. Ima tu puno političkih pristupa koji to mogu da ostvare. Jedno je sigurno ono što je budućnost. Te vlasti nositelja prvog u ekranu te vlasti i svih drugih, ja sam to njemu rekao. Tvoja budućnost je padinska skela. Aj, možda biraš, ima tri stvari. Ima PKB, možda kopaš kukuruz i krompir. Ima jedna vrlo adekvatna zdravstvena ustanova, zove se Ludnica, isto tamo. I ima zatvor koji sad je, nažalost, samo do 8 godina zatvora kazna se služi tamo. Da ne spada, ne spada. To ćemo da proširimo. To ćemo da proširimo. A ako neko ne zna kako se dolazi do Padinske skele ili do Kovina ili do Toponice pored Niša, do tih psihijatriških bolnica, kako se najlakše dolazi, pita čovjek. Samo skreneš. A skrenuo si odavno. I to je nedopustivo. To apsolutno ne može da prođe proveru ono sa palidrpcima, a kamoli neku ozbiljnu proveru. Ja sam ja lud kada nekad pomislim da bi Srbija kao država možda čak bila normalnije da je Šešelj pobedio nekada nekim izborima. Pomeri se s mesta odmah. Onda se pomeri s mesta. Misliš da ne? Naravno da ne bi, ni on ne bi prošao lekarski pregled. Prvo. To je pod jedan. Pod dva, čovjek je sam rekao da je bolestan. Zato su ga pustili iz Haga. Haga. S tim što nismo da vam rekli koja je dijagnoza. Da li je psihijatrijska ili psihološka. Ali sve jedno, tu je negde blizu. Fizička nije. U svakom slučaju, možemo da se šalimo, nažalost, puno crnim humorom na to što se dešava kod nas, ali je prava stvar, zamislite da je Zoran živ, da smo izgubili izbore 2004. godine, da smo se vratili 2007. godine. Znači, ja sam rekao da ima šanse 2007. godine da uđe u Evropsku uniju
I to nije bilo moje lupetanje, nego su to već bili razgovori. Gde smo imali 42-43% u Briselu već spremnih ljudi za to, za tu varijantu. Jer smo bili u tom trenutku vodeći u napretku prema Evropskoj uniji. A ne kao danas, imamo vest danas da smo ono, 15% nazad u odnosu na ono što smo bili. Da misli da budeš 15% gori od vlasti Aleksandra Vučića. Pa to je strašno. To može samo Aleksandar Vučić. Pa to je, tako je, to je strašno. Prema tome, veliki je to gubitak. Ja nisam idolopoklonik ničiji. Zoran je pravio greške, ko nije. Naravno, ja sam pravio greške. Ali možda mi je napravio 100 grešaka u svom životu i radio milion fenomenalnih stvari. I na taj način je, to je praznina koja dan danas je osjećam. Ne da glumim, ne da sam patetičan ili idolopoklonik. Ja se šalim kako idolopoklonik, ja sam bio sponzor Demokratske stranke pre nego što sam se učlanio. Nego ja to je stvarno bio kapacitet čoveka. Ja kad sam bio mladi novinar, ono, bez ja sam znao sam da je Zoran neko koji je uz Zorana uvek bio. To smo znali naravno, svi. Naravno, bez poređenja. Zoran bez poređenja, ali bio si uz njega nešto uvek. Što je da čovek koji je toliko znao, toliko bio hrabar, toliko hteo da uči dalje. Ne samo što je bio... On se iznervirao 96. i 7. godine. Se iznervirao što na protestu ne zna engleski i ne može da odgovori na pitanje engleskih novinara, nego je govorio nemački. I on je u roku od mesec, dva dana seo i naučio engleski jezik. Za šest meseci je on dao intervju za CNN sa jakim nemačkim akcentom, više nego srpskim. Da, nego srpskim. Izgovorom, ali je ono, svima je govorio, ja pričam engleski, da. Gde god. Kao pa, moram i to da znam. I uvek je ovako radio sa prstima. I nemački političari su mi govorili, ja kažem, što ga toliko cenite, mislim, naravno ja znam zašto njega treba ceniti, ali vaše viđenje, pa zbog 10 stvari, ali jedna od tih stvari je on govori nemački bolje nego 80% nemačkih političara. Ima veći fond reči za politički dijalog. Moramo da idemo brzo dalje, zato što Đuka čeka, Đuka čeka, Đuka čeka. Pa nek uđe. Ajde. A šta smo to predali? Pa nikad, ste predali. Nikada, gospodine Vukadinoviću, nikada veći uticaj Srbije nije nego danas na Kosovu. Evo, u ostalom, prištinske vlasti vam to kažu, one padaju kao kula od karata, oni bacaju suzavce u svom parlamentu i tako dalje, i tako dalje. Gospodine Vukadinoviću, može Srbija na severu Kosova? Apsolutno, ako hoćete da me učite, da, može vojno da interveniše da uđe dole. Znači, ako baš hoćete... Ja gledam 5 godina poniženja. Ne, pustite poniženja. Nikada suština, nikada više Srbija nije prisutna nego sada na Kosovu i možemo vojno da intervenišemo. Možemo vojno da intervenišemo. Šta je tačnije od ova dva? Pa, ono, lupanje ko otvoren prozor na promaji i ne zaslužuje bilo kakav, niko od njih trojice. Neko manje, neko više, ali niko ne zaslužuje od ovih trojice što su se slikali tamo bilo kakav komentar. To je lupetanje onako najgore moguće. Dobro, imamo zato sad glas naroda. Sad jedan glas naroda, glas naroda koji moramo ipak da uvažimo da. I on je sigurno simpatičan i ako glas naroda nije u pravu, pa onda ne znam što znam. Kako ćete postupiti s obzirom da su vaše tablice sa oznakom KM ukoliko budete morali da pređete na tablice sa RKS? Nikad. Bradaši Milunović Leposević. Kako vidite rješenje ovog problema? Šta očekujete? Sve će to naš predsjednik da reši. Srećan put. Hvala. Srećan put, brate. Pa čovjek švercuje nešto, očigledno, pa se žurio i onda je najlakše ovako dve rečenice da prođe. Ja se plašim, tako da je. Ja se plašim ako on bude čekao na rešenje Aleksandra Vučića, Radaša ima da postane negiljatifi. Ja mu želim da on živi sa posledicama, on lično, ne mi zajedno, nego on sam, sa posledicama rešenja koje će doneti Vučić. Neka on uživ u tome. Zorane, hvala što si bio u dobar ložao. Hvala ti što si se vratio iz penzije na trenutak. Nisam se vratio, tu sam penzioner i još uvijek živ. Tako da... ali stvarno, mogli smo ovu emisiju da razvučemo beskonačno. Bilo bi dosadno. Bilo bi dosadno, ali čuli smo neke veoma zanimljive stvari. Ja odjavljam ti najavio. Ja ću samo da kažem... Dragi naši, znate sami da nam nema druge kako je krenulo, zajedno srljamo u propast.
Idemo, gde ćemo se zaustaviti, to niko ne zna. Budite sa nama, mi smo tu da vama malo za trenutak olakšamo i omekšamo priču za 7 dana na istom mestu, a evo Mare će da se oprosti od vas, a laku noć. Ne, ja sam zaboravio što je laku noć, pa sam hteo da ti... Ono ravna zemlja, pop, ono, znaš, ono je pop ravna zemlja. A zato sam hteo ti to da ovo, ja ni ne znam ko je taj lik. Pa dobro, okej. Okay. Dragi gledalci, sledeće srede u 8 sati istovremeno na YouTube i portalu Nova RS, a za sam kraj, zaboravite sve što ste učili iz geografije, stižu nove informacije, nove stare informacije, stižu prave informacije. Laku noć. I vi stari zavetu, generalno je knjiga zemlje koja je nepokretna, znači nije planeta, planete su pokretna, ovaj, nebeska tela, ona je nepokretna, ona je polulofta s tim što ima gore zaravnjeno, da kažemo, disk, gornja površina diska, dole je polulofta i iznad nje je svod, nebeski svod. Dakle, nikakve galaksije, nikakvi kosmosi ne postoje. Postoje planete koje su ispod ovoga svoda, koje se kreću, i postoje sunce i mesec koje se kreću ispod svoda, kao vrsta baterijske lampe koje idu u krug i obasjavaju onoliko koliko obasjavaju. Tako se smanjuju dan i noć, tako da sunce niti izlazi, niti zalazi, nego ono dolazi i odlazi. Te uši, u najavi je pobeda, kada uzme majk. Znanje da propovedam, napušavam odreda. Svak fake goveda šo veličaju lovu, koja je prokleta. Klinci što se lože na prijave bolida, koji u isto vreme ne moš hoda i da priča. Sistem vrednosti ništa, kao i u vidla, pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba, jer tu je ekipa, oči se dokazuju, ko je veći dio.